Put oko sveta za 80 dana, prema romanu Žila Verna. Jednog sunčanog oktobarskog jutra, Phileas Fogg se kao i obično probudio tačno u 8 sati. Doručkovao je u 8:23 i obrijao se u 9:37. Potom se obukao i tačno u 11:30 pošao u svoj klub da popriča s londonskom gospodom i pročita novine. Toga dana jedna mu je vest privukla pažnju. U rad je puštena nova železnička linija Bombaj-Kalkuta. I sad je konačno bilo moguće obići svet za svega 80 dana. Među članovima kluba s mesta se povela živa rasprava. Svi su smatrali da je to nemoguć podvig, no Fogg, koji je oduvek voleo izazove, povikao je: "Kladim se u 20.000 funti da mogu to da izvedem." "A šta ako izgubiš opkladu?" iznenađeno su ga upitali ostali. "Onda ću ja vama platiti isto toliko," odgovorio je on bez oklevanja. "Brzo, moramo da spakujemo kovčege. Voz nam polazi za sat vremena," povikao je Fogg kad se bez daha vratio kući. Njegov vrlo sposoban butler Passepartout, koji je bio naviknut na hirovitost svog gospodara, ništa nije pitao, već se s mesta bacio na posao. Nedugo potom, njih dvojica su otputovali sa železničke stanice Paddington, uputivši se ka Suecu, luci u Egiptu. U međuvremenu je englesku banku opljačkao provalnik koji je neverovatno ličio na Fogga. Nije nikakvo čudo što je Fix, vrlo vešt detektiv, pomislio da je Fogg najtraženiji čovek u Engleskoj, te odlučio da ga prati do Sueca. Fix je hteo na licu mesta da uhapsi Fogga i vrati ga u Englesku, ali u Egiptu mu je za to bila potrebna dozvola tamošnje policije. Detektivu stoga nije preostalo ništa drugo do da pođe s Passepartoutom i njegovim gospodarom, koji su se ukrcavali na parobrod što je plovio za Bombaj. Kad su stigli u Bombaj, njih trojica su se uputili na glavnu železničku stanicu i ukrcali u novi voz za Kalkutu. Međutim, negde usred džungle, kondukter je objavio: "Voz ne ide dalje." "Nemoguće da smo već stigli u Kalkutu," uzviknuo je Fogg. Pruga, nažalost, još nije bila dovršena, pa su do sledeće stanice morali da idu pešice. "Nikada nećemo stići na vreme," pomislio je Fogg, ali se nije predavao i čim je izašao iz voza, unajmio je lokalnog vodiča da njega i Passepartouta odvede tamo na svom slonu. Dok su putovali, naišla je neka povorka i zaprečila im put. "Šta se to dešava?" pitao je Fogg. "Ništa strašno, to je pogrebna povorka jednog rađe. Nose ga da ga spale na lomači zajedno s njegovom udovicom," odgovorio je vodič, pa dodao: "Tako će i ona poći sa njim na onaj svet." Videvši tužno lice mlade udovice, Fogg i Passepartout su se sažalili na nju i rešili da tu prenoće i spasuje. Iskoristivši gužvu, umešali su se među svet i naočigled i za prepošćenje svih ugrabili mladu ženu i odveli je. "Hvala vam što ste me spasli," povikala je mlada žena koja se zvala Auda. Potom je dodala: "Imam jednog rođaka u Hong Kongu. Možete li da me odvedete kod njega?" Fogg i njegov butler su pristali i pošli za Hong Kong, a prerušeni Fix ih je sve vreme pratio. No kad su stigli tamo, saznali su da se Audin rođak odselio odatle. "Stvar je rešena, poći ćeš s nama u Englesku," izjavio je Fogg. U njegovom srcu rodila su se nežna osjećanja prema prelepoj Audi. Dok ih je detektiv Fix i dalje pratio u stopu, njih troje su se ukrcali na brod koji je plovio za San Francisco, odakle su vozom produžili za New York. Plan im je bio da se tu ukrcaju na brod koji je plovio za Liverpool. No kad su stigli do pristaništa, videli su da je parobrod već isplovio iz luke uz pištanje sirene i oblak dima. "Ne možemo da čekamo sledeći parobrod jer ću izgubiti opkladu," kazao je Fogg. Kako mu nije manjkalo novca, otišao je do jednog broda usidrenog u luci i kazao kapetanu da će ga bogato nagraditi ako ga odveze u Englesku. "Može," kazao je čovek, "no moramo najpre da..."
otplovimo do Francuske. Fogg je tobož pristao na uslov koji mu je kapetan postavio, no čim su isplovili iz luke, namamio je kapetana u njegovu kabinu i tamo ga zaključao. Platio mu je koliko su se pogodili, pa preuzeo komandu nad brodom i zapovedio posadi. Punom parom napred! Plovimo za Englesku! Međutim, kad su stigli na nekoliko stotina milja od luke, ponestalo im je uglja, te je Fogg naredio mornarima. Posecite katarke, kabine, palubu, sve što je od drveta i to ložite. Činilo se da su zapali u bezizlaznu situaciju, no onda su napokon ugledali kopno. Međutim, čim je Fogg sišao s broda i kročio na kej, Fix mu je preprečio put. Stoj! Uhapšeni ste zbog pljačke! Kad su otišli u policijsku stanicu, detektiv je saznao da je pravi pljačkaš već uhapšen, te je pustio Fogga i njegove saputnike, neprestano im se izvinjavajući. No bilo je prekasno. Posljednji voz za London već je otišao. Nije bilo šanse da stignu na vreme. Kad se narednog dana konačno vratio kući, Fogg je teško uzdahnuo i kazao: na ovom sam putovanju potrošio 19.000 funti, a moram da isplatim i onih 20.000 funti koje sam izgubio na opkladi. Ostao sam bez prebijene pare. Potom se obratio Audi. Oprosti mi, molim te, no nisam više u mogućnosti da ti ponudim lagodan život. Ona ga na to pogleda pravo u oči i kaže: meni novac nije nimalo važan. Bio bogat ili siromašan, ja te volim i želim da se udam za tebe. Voliš li ti mene? Svim srcem, odgovorio je Fogg, pa s mesta pozvao Paspartua. Rešio je da se oženi već sutradan. Venčanje je u ponedeljak, začudio se Butler, no gospodar ga je svejedno poslao u crkvu. Sutra, iznenadio se sveštenik kad ga je Paspartu pitao može li sutradan da venča njegovog gospodara. Naravno, nedelja je savršen dan za venčanje. Paspartu je u to shvatio da se njegov gospodar preračunao. Dobio je na putu 1 dan zato što je putovao oko sveta idući na istok. S mesta je odjurio do Fogga da ga obavesti, a ovaj je brže bolje pohitao u klub i prešao preko njegovog praga minut pre isteka roka. Dobio sam opkladu, povikao je svojim zaprepašćenim prijateljima. Fogg je od dobijenog novca pokrio troškove putovanja, a preostalo mu je još 1000 funti. Stoga je izjavio: želim ovaj novac da dam Paspartu i Fixu, koji su se zbog ovog putovanja suočili sa brojnim neprijatnostima i opasnostima. A što se mene tiče, nema veće nagrade od Audine ljubavi i sreće koju sam s njom našao.